pit area ne spavaš se mirno. Like me, Jarian. Fish. Make it both. Oh, this is da, dobro izgleda, brutalno izgleda, neke mrše koje su dobre. Nisam, još mi je ovaj stari atlistiram, ovaj Alvin za što dobro radi, nema bloka onaj. To sam ga popravio kad sam prčkao pod njemu, kad sam ga rastvorio. To je crno. Preko oglasa. A, sve logit ovih gamepade popravljam. Cena po dogovoru. Pa bi je ulti, sam pogodio. Da, dobro, dobro, sad ti pravo isto stisne svog. Dobro izgleda. Još Ermak. Ermak isto sličan, jel le? Oće, a, dobro. Evo, jump 3 times, sve će napravi jedan quest. On smo isto. Evo. Znači, kuši meni. E, ovo ti sad da ti pokažem nešto. Ovdje zna... Mislim sam, dobro, dodeš u sobu baš onan protiv drugih ljudi i tamo možeš naći druge ljudi i sebe. I vidim kaj ti samo piše... šta piše za tebe, kakav si ovoga, kakav je cajger tvoj za... To me samo još zanima. I meni nekad bude žuto, već on je crven, ali dobro. Jel, prvi put kad sam ja testirao Juricu, meni je bio žuti. Sad, da li se to može popraviti, ja ne znam. Da, mu čak i crna bolje paše, ovo ima masku, samo ovak je... Ili prvo budući ti sad ovog ledenog, pošto smo vidjeli ovog crnog kak' izgleda. Da, još tog nisam vidjeli. Al' dobro. Da, da, nema mislim. Dobro je, da, fit. To je jedno, škorpiona, dobro, škorpiona, to ne možemo ni dobiti. Jedno, taj Ermak. Aj, mislim, te žene što su došli, te to ne vrem da će oni previše dodati. Da, da, malo ješao štika, štika, ali dobro izgleda. Da, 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 ko neki onaj, da, da, kužim, ali dobro izgleda. Da, potes se ovdje jednostavno napravi, a dosta je ovak zevan ubojite. Da, brutalno se, sviđa mi se sad, jer baš mi je dobra. Da, lijepo su bolja, ne? Na 980 ja baš ne sjetim, razli. O, je li se Saturna? E,
Ja sam bio u Njemačkoj pa sam imao televiziju, kažu koji isto ima reklame. 55 godina ti slavi ove godine Saturn. Nisam mogao da je to... 55 piše Jare ili ima kao postano neki. 55 kao Jare, Saturn, ima štiketo. A to dok još im, da ti još im se otvorčili. E, tad su razmišljali o tome. Vidio sam ovoga malog bratića, koliko sam uspio, ne uspio zunuti. Vidio sam što je bolje, kaže ovi se nešto menja, mak ima povoljnije, nekad jedan akcija, nekad jedan. Ovi što želiš, hoćeš jedan plagio. Nadam da tamo mogu vidjeti, nemoj da prolazi, opet ne propio. Vidite ga. Stitske sam ti. Znači urubi teđi osjeh, sutra podnijem se da nemam staviti kad vibriram, staviti ovdje na mic, sandri. Da se teći, sad nadam osjeti ovdje vibrati. Okej. Da će biti litra. Milica ti ispala. Ne bi volio srest u ulici. Ulici bi rijespa? Pazi, preform... E, znači još da Fatality ako nam pravim riješ sam još jedan skriven, ne učuju me. Hoćeš da sad sisneš da ti sam pokažem i da odeš da vidim kaj tebi piše.